Pa prvi utisci su stvarno fenomenalni. Došao sam u veliki klub, u veliki grad, klub koji je osvojio titulu, bori se za ulazak u Ligu šampiona u Europu. Nadam se da prvo opravdam svoje očekivanja i da probamo da prođemo što dalje u Europu. Pa istina, imao sam neke druge ponude, nekih klubova. Izabrao sam Ljubljanu zato što smo mi svi pričali o Ljubljani da je prelep grad, da su ljudi mirni, da dobri ljudi, pre svega dobar klub, dobar grad, što meni izuzetno prija, pošto ja sam došao iz jedne sredine koja malo manje sredine gde je isti, kako da kažem, život kao ovde, miran i dobar život. Pa pre svega navijači mogu da očekivaju da ću pružiti svaki maksimum na terenu. Odlikuje me moja borbenost, moja skok igra, jaki dueli i tačne lopte, imam pas lopte. Pokušat ću da što bolje igram za Olimpiju i mislim da ću opravdati očekivanja da sam došao kao pojačanje. Na meni je da pokažem i iskreno mislim da sam dorastao tome i da ćemo uspjeti. Pa pratim dešavanja ja u svetu fudbala i po Evropi i šire. Znam da je Mire Radović bio ovde, Marko Nikolić. Pisalo se kod nas, u Srbiji se pisalo, u novinama se pisale te vesti. Poznajem Dejana Kelhara, štopera, igrao je ranije u Zvezdi, ja tad bio u Donjem Sremu, isto Superliga. Videli smo se na terenu, igrali smo jedan protiv drugog i drago mi je što sam došao u ovako veliki klub i drago mi je što je on tu i da možda će me se setiti i vidjet ćemo, to ćemo još da vidimo. Mnogo znači mladom igraču kad ima starijeg, iskusnijeg igrača pored sebe, dosta priče, dosta komunikacije, to dosta znači pozitivna priča mladom igraču na samopouzdanju pre svega, da ne pada psihički na terenu, zato što psihička stvar je mnogo velika stvar. I da ako je pored vas iskusan igrač, on će vam pomoći i vi ćete napredovati. Naravno, takav sam ja slučaj imao u bivšem klubu, sad već sam imao, igrao sam u tandemu sa štoperom koji ima 36 godina i koji mi je mnogo pomogao i pored njega sam i mnogo i naučio. Tako da mislim da će i ovde napredovati što se tiče igranja sa iskusnim igračima.